Ти сюди, да, саме мені, мене сюди. Притисну, притисну. Матора, єл познаєш ову девойку? Ne se ljubite ili ne? Hoćemo i da ajde, se ljubimo. Ajde, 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 odmah da slikamo. Čekaj, stani, stani, stani! Čisto da tamo menjamo nešto da uredi. Tamo zajednički cijel. Priđi slobodno, priđi slobodno. Slobodno. Matora! Matora! Znaš ovu devojku? Jao, joj! Čekaj, čekaj. Ne znam da li ćete da njegu. Jeste ljubite ili ne? Hoćemo i da se ljubimo. Ajde, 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 odmah da slikamo.